došao Tomo. Bolje te našao, gospodar Vujce. Da ja to učinim. To Miloš hoće. Ne Miloš, to hoće skupština. A što baš ja? Ti si ga doveo. Ako neću. Onda poturi svoju glavu. Ja odavde bez glave ne idem. Pazi šta govoriš, Vučiću. Ja sam vojvoda, a ne glavose kao ti. Što Miloš ne pusti Turke? Da su mogli, Turci bi to odavno učinili. Sramota. Sramota to. Sramota, Igre. A da ga sklonimo nekud. U Crnu Goru. Ima i ovde dosta gore, ne treba ti. Ni crnje, ni gore.